i to da ja držem na nož ovak 7 centima i 7 polučnih za miraž i patoši. Pred kamion ima da po strane ne tako. Ali ja ne radim tako. To držim u nivonu. Qui c'è un assessore di suono. Sad ne pomira s njima. Baš stane, ti si veteran. Ćao, komšo. Kume, vidiš da sa svakim čovjekom ne treba da imaš posla. Ćao, komšo. Vidiš Može to da se kači, ako traktor može vuče za osmatračicu, sajla, pa traktor posle vuče. Donde? Muka. Muka. Ni osmatračica ne može pomogne. Jedino ko ima četnik napred, onda može pred pomogne. Napravimo, bitvo. A to samo da pomogne članove... Ovo kako kao trgovom bunaru. Ama Nikola, jesi ti kopni vojnik? Ne može. To je da pripomogne vozilo i... Ne može napraviš jedno bitno za traktor. Pomogu baš, imam licenciju iz Trstenika. Znate da za strafima, a treba da imaš košice na njim, pa treba stojiš na vrtaču, pa kad dam vuče, pa kratak, pa tako turim kamen. I kad tegne on natrag, da ću ja pošli za Saudijsku Arabiju. Upregu buku. Da. Pa treba da imame tačku. A ti ješ s njemu s patosa. Onaj kamion nema patosa. Uđem da... Nema ništa, nema sve. Dobro, jesi čuo što ste ti ja rekao da ja nisam se sve bacio? Kud te dozvolio mene da snimaš da te ja rekao? Pa znaš ti 4 razgovora od jedan put ti ne možeš snimiti. Znači ti shvati me iz svizme da ti kaže u srcu ovo. Ne, na ovim ništa možu znači reći. Znači tu pod računem treba da bude jedan alarm mislim. Da se prate kako ljudi. Da oni znaju da su tu. Žabe da ti da mi daš i traktor, mi daš i prikolicu, kume. Verovo ti, ja to sam mogu da uradim. A šta će radim, ti